Tanju, vidiš šta mi je tamo osimanje. Marko! E, baš bi voljeli da ti Viki rodi sina i do kraja života da ga izdržavaš i paziš. Dobro, kako, vidi. Sačekaj, nisam završila samo. Kako te ne bole njene suze, dala ti je šansu, a ti tako. Znaš čemu je stvar? Što se hajpa već napravila prije problema, mi uopće ne znamo da li je to slučaj. Da sam ja pogriješio... Marko, imali ste rizičan odnos i ti to... Ti si svestan toga. Slušaj, Ivana, ja neću zarad naroda da kažem ono da bi babe meni rekle, viš ti kako je dobar. Ne, nije mi podobno da se desi to. To aludiraš u mensu. Nije, da, aludiram, nek shvati ko kako hoće. Ja neću lažno reći narodu, da, super je, evo nek se to desilo. Ne, nije podobno, ja 23 u svom stilu života i ono svom, nije podobno, ne treba nam to. Greška je moja, ja sam pogriješio. Nije ona kriva kao neko kaže, pa i ti si kriva. Ne, ona nije kriva, svaka njoj čast što se ona meni povjerila. Ja sam kriv, ali hoću da kažem. Ajmo da riješimo problem, jel se može uzeti pilula? Može, jel se može ovo? Ako ne može i ako se desi, tako je suđeno, sve ti se desi sa razlogom. A ti hoću reći, ako mene iskreno pitaš, Marko, jel ti to ide sada u kako bi rekao... Marko, ne radi se o tome nego o tvom ophođenju prema njoj, da ona plače, gađa te i ti se s njom svađaš umjesto da je razumeš. Pa pravi hajpu, ko da je bubrek fali, popij tu pilulu, ako ne može pilula, može li ovo? Ako ne može, ubij me onda, šta da radim? Dobro, okej. Šta da radim? Pa da budeš uz nju, za početak. Pa nema šta, nema, vidi, poanta je ta, ja u takim stvarima, kad ja vidim da je njoj preča ova i ona, nego ja... A to su drugarice, mora nekom da kaže. To su karakteri... Pa tebi Stanija bitnije od svih ovih ljudi, ti njoj zameraš što priča s drugaricama. Ja ti samo kažem... Pa da, kao pilulo, kao čao! Karakterno, mentalni sklop se podudara moj i njen. Njoj su važnije stvari, šta će reći Sandra Rešić, on nego da popriča sa mnom. Jučer kad je bila emisija, onda se nije sjetla da je imala taj odnos. Onda je tu žustro se javljala i za temu od ovog, od Dalile. Javljala se za kog treba i za kog ne treba, i za mencura. A danas u dva popodne ona se sjetla. A, imala smo onaj problem, ne da se isplače. Mokać to mačku ore. Jel to opravdava tvoje nemuško ponašanje? Nepravda, ali nemoj da mi hajpu dižeš! A što se opravdavaš? Ko je tebe šta pitao? Dobro, Tara, šta ti hajpu praviš? Jel tebe pička boli zbog toga? Ne boli me. Pa onda šta se praviš tako? A tebe će boleti čim izađeš odavde. Boli me kurac, ali nije tvoj problem! Nek se javlja me! Pazi, da je došla sestra njena, majka njena! Slušaj ti, majmune, kako možeš pa rekajem da se pokrije kajem jebi ga, izvim te! Došla mi tu kurta i murta da se kao pravi moralista! Danas imam, ne kurta i murta. Jebote, da je problem, jest imala problem. Ali nemojte mi tu dižat hajpu kada sam ubio čovjeka. Ne radi se o tome nego o tvojom ophođenju prema tvojoj devojci i veličanju starije koje nije ovdje, koje ima dečka i zabole za tebe. Dobro, okej, u redu. Marko, slušaj ovo! Ja ti samo kažem da sam ja objektivan, a vi solidaristi tu kao kako možeš i te 10 baba što kaže, vidiš ti kako on bezdušan i besrećan. Ne, ja sam objektivan i realan, sad mi ne ide. Nije mi podobno, nije pravo vrijeme, greška je greška, pa ćeš ko te jebao da se te jebe? Ali čekaj, ne postupaš, Marko, ej! Ja sam objektivan, Ivana! Ma Marko, ne možeš ga što uzmeš pilulu i teraj, nema što da kažeš kao njim dečko! Pa da, zato što vama ženama to ne smije tako reći, ali to je istina, jebi ga! Čekaj da ti kažem nešto, evo Marko, ja! Bolje da čuti, vajde, imaš sreće što nisam učesnik! Marko! E, najbolje da se ne jebem više! Da, čekaj da ti kažem, aj nemoj da Marko! Marko! Marko, tebi pričam. Ti znaš da sam ja neko koja je, znači, prva rekla da si se promijenio, da vidim da si se... Ali gledaj ovo, u ovakvoj situaciji, najgore što možeš i što je odvratno s tvoje strane jeste što i da je tako, i da misliš, kažeš ovako, nema toga, pusti drugarice, kakve krivice u njima, sad ću sad... Meni se nije dala prilike da pričam s njom, ja sam napušen od prvog trenutka, dođem za što već sam napušen. Okej, kažeš, brate, polako, vidjet ćemo šta je bilo sve, ne pristupaš problemu na pravi način. Druga stvar, vređaš je kao osobu, kao... Ne, nisam je povrijedio, ja nju nisam povrijedio, nisam rekao, e, ti je ovako i onaka. Kao, u fazonu, to je tako, nije mi vreme, pa ko te jebe, idi na abortus ako je tako. Ružno je što ne, to radiš. Moja je greška, ali se taj problem da riješit u tom momentu. Dobro, ali ne možeš kažem. Tako da, znači, totalno ispadaš, znači, druže, kao... Znači, da je u situaciji kada mu se to dešavalo, da. Neće da završi to, kad mora tada pričam u 6 sati o tome. Ali, je razmišljao, ma koga jebe popiće pilulu? E, 10 put sam razmišljao, ne, 10 put sam razmišljao, 11 mi se izmaklo. Okay, u ovoj situaciji okay, ovdje, pod pritiskom, okay, pod kurcem, pod dobro, palcem, nisi svoj. Dobro, desilo ti se, ali imaj razumevanje i za nju. Ti sad sebe opravdavaš, a ona plače tamo, znaš u kakvoj situaciji. Meni se nije ni dala šansa da pričam ko čovjek s njom. Ja sam tek što sam sjeo već bio napušen. Pa što jučer nije mene pomoći kako... Sjebičan si, sjebičan si! I ti nećeš, ne, ja sam objektivan! Ja sam objektivan!
Nemoj više ti da prilaziš. Boli te kurac, trenutno ti je problem onaj sam. Ali to dopušta. Boli te kurac. E pa ne boli me, njen metal i skopi njen karakter se ne podudaraju se sa mnom. Ne plaše mu, nismo jedno za drugo. I kamer priča. Sve što sad pričaš, se pričao malo pre. Ispadaš, znači degradiraš je kao osobu, kao ženu, kao tvoju devojku, kao partnera. Matora, ja sam objektivan. On je dobio ja sam objektivan. Rekao je, nisam imao tek 5 dana, nisam imao maramica, ako ti je to opravdanje za dete koje ne bi priznao i koje bi ja mogao. Može sutra, kome pasa moju glavu da me razvese u ljadu dijela? Znam sve da može, sve to jasno. Pričamo o njegovom ophođenju prema devojci, nećemo ulaziti u tome, medicinski u tome što nije došao meni da kaže. Mene više nije jučer, preko nije sam običao, koje on možda prečutao, ja nisam vidjela. Razumeš, i nešto je na sve to danas Sampolju rekao da nije imao maramicu. Hitra, javlja se za menstruo. Tu je nesikira takav problem. Tek danas i dvoku po nas se sjeti. E, gde sam sto bio si neozbijan, kako možeš, zašto ovo ono? Možda je shvatila da si ti s njom samo zbog seksa. Ako rizično bio, nije on mali, dođi, kaže mi, jedem na kafu. A sad više nisam. Ja sam je zavoleo. Problem je preko mi sve do mene. Mental, vidi, džaba to što se mi volimo. Ne ide. Njen mentalni karakter, njen sklop, njen, podudara se. Ja sam drugačiji. Škorpija lav ne funkcionira. Majde mi se, funkcionira ovako. To sam ja, maravica. Škorpija lav neće nikad ni funkcionirat. Ko misli u to ne, jebi ga, tako je. Inače mi paše ovan, ako nisi znala. E, a ti si ovan. E, ti mi pašeš inače. Smrade. Okej, idemo dalje. Pitanje za Zolu.